Ja sam anketirao profesore i 37 profesora smatra da treba da poveća svoje kompetencije što se tiče online nastave, kako bi online nastava, da kažem, bila savršena. Jer mi smo online nastavu organizovali najbolje u Srbiji. Online nastava podrazumeva direktnu komunikaciju između profesora i svih učenika. Online nastava nije kada profesor šalje domaće zadatke pa traže izvršnje. To nije online nastava. Niti na televiziji kada se emituje program, a onda se gleda, fotografišu domaće zadatke. Online nastava je kada se vrši po rasporedu časova, kada kreće čas u 8, završava se u 8.45, svi učenici su kući uz računar, beleže se odsutni, svi oni mogu da vide ekran profesora šta rade, profesor može da vidi njihov ekran, uživo mogu da komuniciraju. Kažem, ta razlika između klasične i online nastave treba da bude što manje. I mi smo uočili neke nedostatke i to ćemo da ispravimo za vreme letnjeg raspusta. Ja imam sreću da su profesori izuzetno motivisani i da će to uraditi. Sad, da li će biti septembra online nastava, ja se nadam da neće, ali tehnička škola će biti u potpunosti spremna. Mi smo tako brzo reagovali, za 2-3 dana smo postavili server, 150 predmeta smo postavili za nekoliko dana. I učenice su mogli da uživo prate profesora, mogli su da gledaju lekcije sve postavljene unazad. Imali su sve uslove da rade dobro. Vidjet ćemo sada po praktične nastave, verovatno će u malim grupama dolaziti tu gde ne može da se izbegne, gde je neophodna praktična nastava. Dobar deo praktične nastave mi možemo da realizujemo i preko simulatora. Recimo, kod IT odelenja, praktična nastava je neodržanada, mogu da programiraju u kući. Što se tiče mehatronike, postoje isto simulatori gde oni programiraju mašine na simulatoru. Mogu da vide kako se kreće. Imaju sliku robotske ruke. Znači, kompletno mogu da radi u kući. Ali postoje neki delovi nastave gde ipak učenik mora rukom da nešto uradi. I mi ćemo da se trudimo da u malim grupama, poštujući sve mere bezbednosti, realizujemo i to tako da učenici naši budu što manje oštećen. Takođe, trudili smo se da učenicima koji nisu imali tehničke mogućnosti omogućimo internet i računare. Dali smo im na revers računare, kupili smo i iznajmili smo internet, tako da u tehničkoj školi svako dete je moglo da prati online nastavu u bilo kom selu da se nalazilo, bilo gde da, bilo koliko da je loša bila njegova materijalna situacija.